Poštovani predstavnici medija, evo nas na završnoj konferenciji poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri za ovu 2017. godinu. Pre svega želim da konstatujem da je ova skupštinska godina završena onako kako je i počela, novim kaznama narodnim poslanicima opozicije na administrativnom odboru. I druga stvar koju želim da naglasim, da evo, uprkos tome što je kraj redovnog jesenjeg zasedanja, nema zasedanja Narodne skupštine, nema garde, nema himne, nema dakle onoga što poslovnik o radu Narodne skupštine nalaže kao jedan redovan završetak redovnog jesenjeg zasedanja. To nam govori da iznova od strane Maje Gojković uzurpirana Narodna skupština Republike Srbije, da su odložene i ukinute neke sednice koje su bile u planu i da više desetina zakona koji se dolaze u proceduri nisu stavljeni na dnevni red, što govori o jednoj neozbiljnosti aktuelne vlasti. Vi ste i sada na sednici administrativnog odbora imali priliku da vidite da je ovo vratno stota po redu kazna koju je dobio neki narodni poslanik opozicije, ali mi koji smo evo već u nekoj predprazničnoj atmosferi i raspoloženju, idu nam božićni i novogodišnji praznici, koristimo se prilikom da čestitamo sve praznike svima zaposlenima u Narodnoj skupštini Republike Srbije i naravno čitavoj javnosti, i u duhu svih tih praznika rešili smo jeli da nešto poklonimo predstavnicima vlasti na svim nivoima države Srbije. I evo, ovde je spremno i ja se zahvaljujem dragim koleginicama iz naše poslaničke grupe, što će mi pomoći da evo ovde pred svima vama predstavim poklone koje smo pripremili za predstavnike vlasti povodom nove 2018. godine. Počet ćemo od predsednika administrativnog odbora i šefa poslaničke grupe Srpske napredne stranke Aleksandra Martinovića. Za njega smo spremili jednog kompjuterskog miša. Vidite kako je lep, kako je lepo upakovan i želimo da ga podseća na to da više nikada ne sme da isključuje mikrofone opozicije, da oduzima reč opoziciji i da krši poslovnik o radu Narodne skupštine. Nadamo se da je ovo zaista jedan lep i primeren poklon i da će ga uvek podsećati na to kako treba pravilno da vodi sednice Narodne skupštine. Drugi koji je naravno nama veoma važan i drag ministar u vladi Republike Srbije jeste gospodin Aleksandar Vulin, i njemu smo izašli u susret da ne bi morao da ima troškove. Obezbedili smo mu jednu kartu za let za Kanadu kada sledeći put bude prebacivao sredstva koja mu je tetka obezbedila i koja zapravo jeli služe za kupovinu novih nekretnina. Evo, mi se pridružujemo i podržavamo ga, jer zaista otići 20 puta za Kanadu i vratiti se da bi se prebacile sve tetkine pare je jedan veliki trošak, i evo, mi želimo da pomognemo ministru koji ima jednu izuzetno malu i neodgovarajuću ministarsku platu. Zatim je tu jedan veoma nama drag i rekao bih jedna od omiljenih estradnih ličnosti generalno u Srpskom pokretu Dveri. Naime, radi se o ministru spoljnih poslova Ivici Dačiću, i mi želimo Ivici Dačiću u 2018. godini da mu se ispune sve želje. A mi smo sigurni da jedna od želja jeste da dobije člansku kartu Srpske napredne stranke, i mi smo za njega i pripremili jedan takav poklon, članska karta Srpske napredne stranke za Ivicu Dačića, što je, verujem, jedna od njegovih najvažnijih novogodišnjih želja u 2018. godini. Kao što vidite, o svima mislimo, o svakome brinemo, o svakome želimo sve najbolje u 2018. godini, pa evo i ministru prosvete Mladenu Šarčeviću, njemu smo obezbedili jednu lepu novogodišnju čestitku za postavljanje na funkciju direktora svih škola u Srbiji. Zaista je to naš ministar Mladen Šarčević zaslužio. Novim izmenama prosvetnih zakona on je već sam sebe postavio za direktora svih osnovnih i srednjih, a i predškolskih ustanova u Srbiji. Tako da, evo, ovo je jedna lepa, prigodna, novogodišnja čestitka novom direktoru svih škola u Srbiji, gospodinu Mladenu Šarčeviću. Naravno, nismo zaboravili ni najvažnije ministarstvo, Ministarstvo pravde, i uvaženu gospođicu Nelu Kuburbović, nama, kao što se zna, najsimpatičniju ličnost u vladi Republike Srbije. Njoj poklanjamo jedan ovako simboličan primerak ustava na kome smo dodali jedan slogan koji glasi: ne koristi me bez pravde i ne menjaj me bez časti. Jedna ozbiljna poruka za jednog ozbiljnog ministra, dakle, da nikako ne dozvoli sebi
kršenje i menjanje Ustava Republike Srbije, a posebno po pitanju Kosova i Metohije u sledećoj 2018. godini. Ako Aleksandar Vučić eventualno naloži nešto slično, molimo Nelu Kuburović da ga ne posluša i da se strogo drži Ustava Republike Srbije. I dolazimo do takođe jedne znamenite ličnosti u vladi Republike Srbije. Izuzetne zasluge su prepoznate od strane Srpskog pokreta Dveri i zato mi dodeljujemo u ime Međunarodnog monetarnog fonda po zlu čuvenog MMF-a specijalnu zahvalnicu, pohvalnicu, plaketu, nazovite to kako god hoćete, Dušanu Vujoviću za izuzetnu poslušnost MMF-u i najbolje izgladnjivanje sopstvenog naroda u Evropi. Dakle, jedno veliko priznanje za našog zaslužnog ministra, čoveka koji nikada nije odbio ni jednu naredbu iz MMF-a i koji verno služi interesima MMF-a u Srbiji i u tom smislu zaista jedno veoma, veoma zasluženo priznanje i sve čestitke gospodinu Dušanu Vujoviću. Kako se, jeli, približavamo kraju, pokloni postaju nekako manji, ali rekao bih više od srca i to je nešto na čemu ćemo insistirati. Ovo je jedna divna jelka za gradonačelnika Beograda, Sinišu Malog. Može da je okači u svom automobilu kad iznova bude išao u obilazak Beograda, kada iznova bude vršio politički marketing pred nastupajuće gradske izbore. Vidite kako lepa, kako divna jelkica koja košta samo 83.000 evra, ali mi nismo štedeli. Mi smo rekli ako je za Sinišu Malog, izdvojili smo pare iz budžeta Srpskog pokreta Dveri i platili ovu jelku 83.000 evra i nije nam žao jer je Siniša Mali veliki gradonačelnik iako se preziva Mali. Dakle, ovo je tek, verujte, ovde zaista sam gotovo dirnut koliko je ovo za mene važan poklon. Lično sam učestvovao u izboru ovoga poklona za meni jednu veoma dragu i izuzetnu ličnost. Radi se o vlasniku i direktoru televizije Pink, Željku Mitroviću, čoveku koga, jeli, svi mi u Dverima toliko cenimo i zato smo zaista, nismo štedili sredstva da mu poklonimo ovaj beli prašak za pecivo i da mu poželimo sve najbolje u 2018. godini. Verujte, on voli prašak, naravno to znamo, da vidimo koliko je to grama, samo trenutak, 12 grama. Pa vi pogledajte na tržištu koliko vredi 12 grama belog praška, pa vidite koliko smo izdvojili sredstava da obezbedimo ovako simpatičan, lep i nadasve koristan novogodišnji poklon za gospodina Željka Mitrovića. I na kraju, naravno, jeli, a ne, imamo još dve stvari, još nije kraj, imamo kraj, jednu stvar pred kraj i jednu stvar za kraj. Naime, za našu zvončicu, za našeg predsednika Narodne skupštine, Maju Gojković, ovaj višeslojni toalet papir, zato što je to upravo onaj toalet papir sa kojim ona može da izbriše svoju političku biografiju. Sve nataložene slojeve jednog političkog preletača iz vremena Narodne radikalne stranke, zatim Srpske radikalne stranke, zatim Narodne partije, zatim koalicije sa Vojislavom Koštunicom, pa koalicije sa Mlađanom Dinkićem, pa podrške Demokratskoj stranci i Borisu Tadiću u drugom krugu predsjedničkih izbora 2012. i na kraju, evo, Srpske napredne stranke. Ja ne znam da li postoji višeslojni papir koji može da izbriše ovakva politička preletanja, ali mi smo se potrudili da jedan takav nađemo i evo, specijalan zaista poklon za predsjednika Narodne skupštine Maju Gojković, višeslojni toalet papir. I na kraju, nešto što je od srca, nešto što je zaista vrhunac naše ljubavi, pažnje, brige, a to je naš predsednik, predsednik Republike Aleksandar Vučić, jedna najnovija, redizajnirana, izuzetno osmišljena fantomka za sve one aktivnosti koje predsednik države namerava u narednoj 2018. godini. Ako bude pokušao da menja ustav, da potpisuje priznanje nezavisnog Kosova, da izdaje druge nacionalne državne i ekonomske interese, opet će mu trebati fantomka kao i Sava Mali, pa smo se mi potrudili, hvala ovim divnim damama koje su nam pomogle u dizajniranju jedne moderne novogodišnje fantomke za našeg predsednika Republike. Dakle, vidite koliko pažnje, koliko ljubavi i koliko sredstava je poslanička grupa Dveri uložila za ove, rekao bih, divne i zaista sa ljubavlju urađene poklone prema vodećim funkcionerima naše vlasti. Niko više ne može da kaže da Dveri nisu konstruktivna opozicija, da Dveri nisu neko ko brine o interesu građana Srbije,
ko brine o tome da vlast najbolje radi svoj posao, vidite koliko je naša briga usmerena na sve njih i mislim da je ovo zaista jedan prigodan završetak ovogodišnje zapravo sezone naše Narodne skupštine, koja, kao što znamo, uopšte nije ni završila svoj rad, jer nije bilo skupštinskog zasedanja, nije bilo garde i himne, kako sleduje na kraju redovnog jesenjeg zasedanja, što jeste još jedan primer kršenja poslovnika u radu i ponižavanja naše skupštine. Ponižavanje je naravno i to što zaposleni i njihova deca nisu dobili paketiće za Božić i Novu godinu i sve drugo što radi ova vlast, ali o tome više u narednoj 2018. godini. Koristim se prilikom da svima vama, poštovani predstavnici medija, koji ste nas pratili cele godine, svima vama, uvažene kolege iz stručnih službi Narodne skupštine Republike Srbije, zaista od srca poželim sve najbolje na ličnom, porodičnom i poslovnom planu u novoj godini i srećan vam Božić i želim vam da lepo provedete božićne i novogodišnje praznike u krugu vaše porodice. Hvala svima na pažnji. Ako ima vaših pitanja, ali verujem da nema potrebe kvariti ovu novogodišnju predprazničnu atmosferu. Hvala svima.